Na svakoj planeti u galaksiji postoji Flux, moćna magična energija. Ovdje na Kilijanu zovemo je Dah. Flux je toliko jak da je morao biti zabranjen, osim u galaktičkom fudbalu, najsjajnijem sportu u univerzumu. Ali pre 15 godina misteriozna eksplozija je potresla Kilijan, izbrisala Dah i uništila naše šanse u galaktičkom fudbalskom kupu. 15 godina bez dobrog tima, ničeg osim snega i leda. Sada se nada ponovo rađa. Novi, mladi igrači koji će da povrate dah Akilijana. Naša sudbina je u njihovim rukama. Galaktički fudbal. U prethodnoj epizodi galaktičkog fudbala. Igrajte kao da rezultat nije važan, jer nije. Tako ćemo pobediti, treneru! Ova kriva je neoborivi dokaz o postojanju Metafluxa. O Bože, uspeli smo! Klempovo ponašanje se malo promenilo. Ne bi me začudilo da krije nešto od Arča. Moram otkriti njegov pravi identitet. Roket, nemoj da šalješ loše pasove. Šta? Mislim tokom utakmice. Ti si tako lepa devojka. Lepota je moćno oružje, znaš. Naročito protiv dečaka. Meč između Rajkirsa i Snežnih klinaca završen je neverovatnom pobedom Snežnih klinaca. Uspeli su! Pobedili su! Za mene, ti si heroj utakmice. Hteo bih da razgovaram sa tobom o nečemu. Uđi, upravo razgovaram sa Džokom. Menjamo pravac kretanja Silo arhipelaga. Šta? To je naređenje. Koji je to model? Sjajan je. Ne znam, svi moji roboti su se pokvarili u isto vreme. Kanal mi je dao ove. Wow, baš te dobro tretiraju. Sve dok radi. A sa još 2 ovakva u prtljagu imam kompletnu ekipu koja će snimati vaš podvig protiv pirata. Ako uspete da izvučete nešto iz toga. Kelly, oduvat ćemo pirate. Nećeš zažaliti što si krenula. Mikro Ice si u pravu, Kelly. Mogu li? Čekaj samo da nas vidiš na terenu. Aha. Tehnoid, sponzor Arkadija Vesti. Kad lovim pirate, volim da izgledam savršeno. Zato koristim Niklohrom. Doprineo si mom sjaju. Hvala ti. Pažnja, ne upotrebljavati na organskim stvorenjima. Podsjećamo vas da je nagrada za glavu piratskog vođe Sonija Blackbonesa sada 2 miliona standard kredita. Za lepšu galaksiju pomozite Tehnoidu. Kladim se da taj lik nije izdao svoje prijatelje. Sonny Blackbones, vođa pirata. Misliš da ćemo ga vidjeti uživo? Nikad se ne zna, Silo je ipak njihovo skrovište. To je to. Ne znam gde sada treba da idemo. Uputstva su nas dovela samo do ovde. Lokacija na kojoj će se igrati meč sa piratima se uvek drži u tajnosti, Klemp. Kad prkosiš Tehnoidu, bolje je da budeš obazriv. Šta da radimo u međuvremenu? Nešto mi govori da nećemo dugo čekati. Šta to bi? Ništa, samo piratski brod koji se prikačio na naš. Dobrodošli. Ja sam kapetan Bennett. Moj prijatelj Arti će vam biti vodič na posljednjoj etapi putovanja kroz Silo arhipelag. Vožnja može biti malo truckava i zato ostanite na svojim mestima i uživajte u pogledu. Wow, najbolji su, zar ne?
nas, prijatelji. Ovdje će se odigrati meč. Wow, kakav prizor! Neverovatno! Šta mislite o galaktičkim fudbalskim kartama? Vidi ovo! To smo mi! Nisam znao da su već izašle. Pa nisu još uvek. Ukrali smo ih i svaki... Arti! Naši prijatelji ne moraju da znaju sve o našim poslovima. U svakom slučaju, imate strašan tim. 76% pokrivenosti na sredini terena. Ali pre će biti 77% ako tome dodate nedavne testove i nivo... Hej, kako znaš za to? Arti! Stigli su, Sony. Dobro. Treba li ti pomoć? Ne. Ovo je lično. Nema šanse, sobe su svuda iste. Kao da igramo kod Rajkersa. To je moguće, ali nismo, kako da kažem ovo, pozajmili smo ih od... Arti! Možda si očekivala zamak? Clamp, gde ideš? Napolje? Idem u kupovinu. Idem sa tobom. Sigurno imaju neke dobre stvarčice ovde. Idem i ja. Ne smeta ti, zar ne? Ne, naravno da ne. Džok, ideš li sa nama? O Bože, kako sam glup. Ti sada više voliš da provodiš vreme sa May. Micro-Ice, zašto me stalno prozivaš zbog toga? Možda zato što sam zaljubljen u May. I možda zato što mi je moj najbolji prijatelj preotima. Ne preotimam ništa od tebe. Koliko se sećam, May ne pripada tebi. U redu, odlazim. Ovde nešto počinje da smrdi. Reci mi, prijatelju, koliko je ovaj kompres? Vau! Ovde je kao u raju. Moram da idem. Moram da pronađem neke stvari. Čekaj, Micro-Ice. Hoću da kupim neke zanimljive delove. Ej, gledaj kuda ideš. Da li je moguće? Dugo se nismo videli, zar ne, Lobnor? Ili tačnije, doktore Clamp? Isone, mislio sam da si poginuo nakon one katastrofe. Onda su mi oduzeli pamćenje, izmenili mi lice. Ničega se nisam sećao. O, Isone, toliko toga imam da ti kažem. Uzbuna teknoidi, uzbuna teknoidi, uzbuna teknoidi, uzbuna teknoidi, uzbuna teknoidi. Naći ćemo se ovde u poluvremenu. Uzbuna teknoidi, uzbuna teknoidi. Još jedno lažno upozorenje. Ima ih najmanje 10 dnevno. Morate priznati, nije lako primetiti razliku između tehnoidskog broda i broda koji je ukraden od tehnoida. To sam ja, na mom posljednjem rođendanu. Sviđa ti se haljina? Wow! Od kada tebe zanima odeća, Džok? Jedva da znaš razliku između haljina i para pantalona. Zašto guraš nos tamo gde mu nije mesto? Zato što ono što mene nije zanimalo ni tebe sve do sada. Znaš li šta će te sprečiti da prizoveš dah? Ajde, prosvetli me. Loš stav. Wow, baš si mu pokazao. Znaš li da te svuda traže?
Šta onda čekaš? Idi i reci im gde sam. Ja da te prijavim? To uopšte nije moj stil. Kada već govorimo o stilu, tvoj je super. Gledao sam te više puta. Odličan si dribler. Ma daj, molim te. Nisam dovoljno dobar. Pogledaj ostale, svi imaju dah, a ja ne mogu da ga dozovem. Savladat ćeš ga, osjećam to u kostima. Hajde, pridruži se svom timu i pokaži im da si najbolji. Ha! Tran, probudi se! Kažem, probudi se! Čoveče, u čemu je tvoj problem? Ovo je prvi put u životu da se meni spava. Vidi! Vau! Ti pirati su baš cool! Neka bude jasno da je ova utakmica veoma važna. Moramo da dokažemo da naša pobeda protiv Rikersa nije bila slučajnost. Pazite se broja 10, on je njihovo glavno oružje. Rocket, Tia, očekujem da držite loptu podalje od njega. Okej, svima želim dobru igru. Imam puno poverenja u vas. Napred, Snežni, napred! Napred! Jesi li dobro, Mikro Ice? Da, zašto? Onako, momčino. Siguran sam da ćeš ti obeležiti ovu utakmicu. Zbog svoje treće utakmice Snežni klinci su doputovali u dom Silo pirata. I krećemo! Čist penal! Džok leži na zemlji! Veoma lepo. Dokaz da pirati igraju pošteno. Takve stvari nismo videli kod Rikersa. Koncentriši se, mali, koncentriši se. May! Dodaj! Dodaj mi! Dodaj! Dobar potez! Pirat izgleda kao da se pita kada je voz napustio stanicu. Centriraj do Džoka! Hajde! Centriraj!
Šta? Jel ima neki problem? Zar ne možeš da ostaneš na svom mestu? Da, imamo mali problem ovdje. Jel treba da kažem naglas? Dobro, fali vam malo discipline. Disciplina! Ovaj meč je u vašim rukama, a ne koristite šanse. To je strašno. Ako izgubimo, možemo da zaboravimo na osminu finala na stadionu Genesis. Hoću da vidim malo agresivniju odbranu. Agresivniju! Micro-Ice, Jok, morate da igrate zajedno, ne jedan protiv drugog. Drugo poluvreme je vaše. Micro-Ice, dodaj mi loptu kad sam slobodan. Zaboravi na mene 5 minuta, okej? Pokušaj da mi pošalješ dobar pas tu i tamo. Izvinite, da li je neko video moje robot kamere? Sonny Blackbones. Meč počinje za 1 minut. Meč počinje za 1 minut. Ovde ćemo moći da razgovaramo. Isone, snežni klinci. Svi imaju Metaflux u sebi. Metaflux? Kako je to moguće? Rođeni su na Akilijanu u vreme katastrofe. Blaylock želi da ga prigrabim za njega. Ne možeš to da uradiš, Clamp. On nema izbora, Black Bones. Uhvatite ga! Hologram! Nije baš pametno to što si pokušao, Clamp. General Blaylock neće biti nimalo zadovoljan. Meč se nastavlja za 15 sekundi. 14, 13. Micro-Ice, tvoje kašnjenje je neoprostivo. Bolje bi ti bilo da se iskupiš na terenu. A gde je Clamp? Jel svi danas kasne? Da li si ga videla? Izgleda da su naši snežni klinci dobro izribani u poluvremenu. Sada igraju mnogo bolje. Rekao sam ti, Micro-Ice! To je to! Snežni klinci konačno imaju potpunu kontrolu nad loptom. Dodaj! Ovde! Dodaj! Loša procena Joka. Micro-Ice je bio sam u 16-tercu. Uzbuna tehnoidi. Ne, ovoga puta se ne pomeram. Baš su mi dosadile ove lažne uzbune. Korsu, zagraj motore, odlazimo odavde. Okej, Sonny, požuri.
stadion šifra plavom. Vidimo se na brodu. Požurite. Arch, svi smo se ukrcali. Dođavola Clamp. Gde si bio do sad? Šta se desilo s njim? Ne znam, pirati su mi ga predali. Pronašli su ga onesvešćenog. A ti? Da li si vidio moje robote? Kunem ti se, video sam ga kao što sad gledam u tebe. Sonny Blackbones, jesi li siguran? Šta je radio? Pa, nisam to ukapirao. Izgleda da je imao sastanak sa Clampom. Sonny Blackbones i Clamp? Mora da si sanjao, Microice. Ili se možda Dah malo poigrao sa tvojom glavom? Uplašio si me, Arch. Jesi li siguran da si dobro? Ne brini. Ponekad izgubim svest, ali to je sve. Odmori se malo. Okej, idemo natrag u kabinu. Pošto nemam poverenja u tebe, profesore, prisiljen sam da preduzmem neke mere. Sa ovom kapsulom u tvom telu čućemo sve što i ti. Uvek ćemo biti u tvojoj blizini. Zaboravio sam, ova kapsula će ispuštati otrov u tvoje telo. A ako želiš protiv otrov, moraš da nam daš rezultate metafluksa. I to brzo. Sledeći put u galaktičkom fudbalu. Ova kapsula će ispuštati otrov u tvoje telo. Neću da te lažem, Rocket. Tvoja povreda je ozbiljna. Ne vrtajte, svi ste uhapšeni. Od danas niko ne sme da kroči napolje. Ko ste vi? Ja sam njegov otac. Dosta mi je, moram da izađem odavde.